Bio sam na sparingu prije, pa da ima to odostima, 7-80 godina. Onda sam bio s Krkovićem, sparirao se pom i njima. Bilo dobro. A bio je Pjetra u Dubrovniku isto, tamo smo isto trenirali. Pa dobro, on je boksački trener. Kako je s Hrgom bilo sparirati? Hrga je čudo jebate, to svi kažu, uđeš unutra da ono... Ja nikad, on... A to je tad sad bio puno lošiji, sad nisam znao baciti direkt. Onda. Istina, da. Ja nisam znao baciti direkt. Ja se tamo tuko, kaže, Pjetra je govorio, ovo nismo vidjeli od srednje škole. Razumiješ, mi smo se tukli, ne znam, prvo sam sparirao sa Hrgovićem, pa onda Sepom, onda su mi dali nekoja momka iza tega. Ja i taj momak smo se tukli, to, znači, to je bio šov. To je bio cirkus. To je bilo nenormalno. Znači, ja sam išao otkinu glavu. Razumiješ, jel, tuko sam se s ovim, razumiješ, 10 dana i onda kad je dođe tega, išao sam u glavu otkinu. To je bilo, kaže, ovo nismo vidjeli od srednje škole. A šta za Pjetra? Njegovi rezultati govore sve. Ja nešto, dođe dosta MMA boraca. Sjeću se i kad je, bio sam jednom gledao kad je Reljić isto sparirao. I kad dođu svi MMA borci, znaš, na sparing s boksačima, nije, ljudi ne kuže da to nije isti sport, jebi ga. I ono, dođeš, znaš... Da, ne, Marko, znaš, stoji... ne možemo ni prići, ništa, da, jasno. Ono. To je drugi sport, mislim, da, zašto je to da, ljudima znaš, čudno? Ja uzmem njega, dignem ga i presim ga na glavu. Pa to ti volim, da.